своїй кайме. Зречно. Не. Що ж? Це з цим. Вмивалиш? Це світло вмивалиш? Яко. А вмивалиш твій телефон? У мене. Телефон ми тут несі. Я, како е, ово било ниско. Ти стало спаваш, мој телефон спава само кад се спразни батерија. Па, решила ме. Имам што да кажем. Gde je naša najbolja srednjevekovna krčmarica? Palim jedno pivo, medicinice, ali će nam bavimo sad večeras. Idemo sad na pivo u pub. Šalim se. Kurunka. Sad baš pričamo kako nam je čudno kad se nađemo među velikom skupinom ljudi, jer nismo navikle. Postajemo anksiozne, ono, u jednom trenutku imam želju da pobegnem i da me nema, da nisam tu. Sjeko, a ti idem poslužiš neko pivo. Ja mogu i dijagnozu i pivo. Šta si ja snimam sve? Ne vezam. Sad ću zabilaš zapis i sad izbaci onako da svi znaju da si ti bila zaljubljena u Andriju. Clickbait ovako velikim slovima onako. Sve, prekini da gledaš u taj telefon. Pogledaj ova. Bože, pa dobro, ja gledam telefon. On je slikar, inače, po zanimanju. Stvarno? Da, završio slikanje i ono, ne znam da li ima neke. Evo, ti imaš u kešu pare?